opet sa... Film Toma je u Staropazovačkoj opštini u toku 10-dnevnih projekcija pogledalo oko 3000 ljubitelja filmske umetnosti i još uvek vlada veliko interesovanje za ovaj naslov. U Centru za kulturu najavljuju da svakog ponedeljka i utorka ostaju redovne projekcije dečijih i večernjih filmova u terminima od 18 i od 20 časova u Staroj Pazovi, a sreda je dan za bioskop u Novoj Pazovi. Do kraja meseca bit će i zanimljivi muzički programi, koncert ozbiljne muzike i koncert narodnog stvaralaštva. Koncert Ljubinka Lazića, to je koncert ozbiljne muzike gde kontraba svira Ljubinko Lazić, a Ivana Todorović svira klavir. Taj koncert će biti održan 20. oktobra u 19 časova u holu pozorišne sale Stara Pazova. I još jedan koncert folklornog ansambla Dukat, koji će biti u 20 časova 23. oktobra u prostoru pozorišne sale Stara Pazova. Biće to program povodom 50 godina rada u folkloru Svetlane Rudić, a pored redovnog repertoara i pozorišnih predstava u Staropazovačkoj opštini, u planu je i pozorišni festival u saradnji sa 10 gradova. Svi gradovi koji imaju svoje trupe pozorišne, da li su amaterske, poluprofesionalne ili profesionalne, su napravili jedan sporazum dogovor, Stara Pazova je jedna od tih mesta koji su učestvuju u celom tom dogovoru, da svakog meseca se u drugom gradu, u drugom mestu organizuje festival pozorišni predstav, pozorišne produkcije u toku te godine. Najnoviju pozorišnu produkciju Srbije Staropazovčani će moći da pogledaju krajem ovog ili početkom sledećeg meseca, jer bez obzira na to što se u Centru za kulturu Stara Pazova polako vraćaju redovnim aktivnostima, još uvek se planovi moraju prilagođavati aktuelnoj pandemiji.